Jesse, dako, što ima? Jesse, momak. O, Jesse, stylish, joj, šta vas je? Danas će biti rukanja, to ja, Jesse. Evo, 360. Malo nas je. Malo isto je. Evo, Jalki, čekaj u stvari. Muki! Jesse, Muki! Jesse, Muki, a? Čio Mukija? Evo, Jantiše, starog bajkera. Paz. Paz kamen, Pravo će u tebe. Jel te udario puno? Pa nije, jebi ga, malo je mekano, znaš, prpavo. Probaj sad ti. Ne može, oni su nam stazu odnijeli što je valjalo. Nije ništa ostalo, pa majke. Ovdje najgore je zadnje miće. Ne možeš ništa upati. Ovdje moš lagano. Do tamo, lagano je sad sve. Aha, možemo. Probaj, ali... Neće moći. Neće, uskopalo je se. Ne može, ne može. Samo tamo, tamo. Se umorio. Se umorio. A jebi ga. Prošlo je najgore, sad tamo ide vlaga.
da se da je asfaltiran, a ne ovako. Da smo došli, da gura, ne da vođe. Gdje je bon? Gdje je bon? Ekstra. Ovo je ovo te su svi. Opa! Dobre, dobre, znaš šta bojim se ova kamenja od ozdu? Znaš kako padaju jevote, rekao da u stranu malo. Jebeno. Nisam je vidio. Moramo s njim. Оп, пази! Ово је зеленка једна. Aha. Osježenje, dobro. Ne moram se voziti bez oboje. Bez pipin doze. Živo. Aj, živ. Tu. Živio. Mirno se na gusti spustao ovdje, vidi. Sjedi na njeg jebote, što se patiš? Op! Opa! Kada radim, gdje je čovjek iz rukava radim. Udario se. Dobar. Uff.
Pazi Ante! Tu zadnji disk, bum! A jevi ga, vidio sam kako zapraši. Baš u disk je, ali nije ga iskrivio, dobro? Ovo možemo, ništa neće. Adin, Adin! To! To mi radi! To mi radi, bala, jo, pa znam ja šta ti voliš. Jel da je Adin? Ekstra. Ma ekstra, ba. Kaže Adin, gdje je čovjek iz rukava, Adin. Šta? Ko po jajima da vozim, ja. A ti bi nešto drugo? Ne vidiš od lišća? Ode ovako. Da laspem vode. Da laspem vode malo. Ako je ima. Ko će vode? Vidio što teče sad. Pa pitka je. Pa jašta iz kamena izlazi. Evo. Trebao je sveću rupu na, pa dobro, ladno. Nisi ti puno žedan. A? Nisam. Drugo je bolje. Kopa je na tri. Da se čite mrene. O, gledaj. Je li to mrzlo? Da. Ja, Kiko, ladnje je bivše, je. Ne. Thank you.
Lijevo pa odmah desno. Yeah.
Ja, evo sad ćemo se u Potočane spustiti. Aj, da. Ajde, vidit ćemo se tamo, ej. Ona piramida, onda idemo na Kalin tamo, ono u stazu, što je jale jasnije, što su onaj sve sada. Zjamet, onaj potok vozimo, Zjamet. Da, da, aj, aj. Dobar, dobar.
Treba malo sačka dok ne promaše dole. A vidiš, ja sam markirao tu, vidiš? Sada ima traga, a? Sada vidiš, vidiš, ali... Jesam. Nogom hodao i sve. Ja, pomalo, ja. Tako im je napravo malo akcije, znaš, pa ne samo škare, motor, pa ne moraš drugačije. Pa ne moraš drugačije, ako ne ideš napravit, ne moraš, pa ja. Napraviš jedno šalim, pa po 2 metra širine na bazin. Pa dobro. Majko mu jebem! Ne treba, dobro je. Našao sam se. Nazad guščetinu! Tu pa doješ, aj ćeš napravi ono onda opako, graham ono. Ma ja, ide. Thank you.
malo, vidi malo. Obama uvijek jebe grana ovdje. Come.